Dobar dan, poštovani gledalci, gledate emisiju Bez pardona. Današnji gost je Marko Jeremić, autor i voditelj emisije Globalno, diplomirani politikolog. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, bolje te našao, Mirela. Koje je prvo pitanje da postavimo da bude adekvatno za trenutnu situaciju u Srbiji? Kako je ti vidiš budući da imamo proteste na severu Kosova, stradanje Srba, hapšenje Srba, prebijanje dece, sa druge strane imamo proteste u Beogradu i neispunjavanje zahteva od strane vlasti, poplave u Srbiji. Kako ti sve to posmatraš i koju bi ocenu, ako možemo da damo i ocenu, narodu Srbije dao, budući da je on taj koji sve to podnosi i gleda? Pa za podnošenje svega toga ocena 5, u svakom Nije slučaju. Nije 10. ako brojimo do 5, ali u svakom slučaju zasigurno nećemo razgovor početi nekom lepom vešću, jer je zaista kad se pogledaju i portali i sve vesti, ono što nas obasipa prethodnih nedelja, to su sve gora od gore vesti. Evo, sad, baš u dolasku ka studiju, sam video vest da je danas jutro zapravo uhapšen još jedan Srbin na severu Kosova i Metohije, što je već postalo, i to je ono što je tragično, mislim, što nam se polako uvodi, i to, a i nasilje koje zaista je svakodnevno u nekom delu Srbije, u nekom gradu, postaju vesti koje više i ne zavređuju neku pažnju. Vi, ne znam, evo da li si ti brojala, ja sam već se pogubio s brojkama koliko je samo u poslednjih 7 dana, recimo, Srba uhapšeno, pretučeno, govorim na prostoru severa Kosova i Metohije, ili koliko je izvršilo samoubistvo, ubistvo ili neku drugu vrstu kriminala na prostoru Srbije i što se tiče Crne hronike, jeli, koje zaista su pune vesti. Tako da, polako počinjem da razumem, iako sam sam onako zon politikon, što bi rekao Aristotel, ali polako počinjem da razumem one ljude koji se počinju da se gnušaju politike, da sklanjaju pogled i pažnju s političkih vesti, jer izgleda da to postaje jedini način da čovjek sačuva nekakvo mentalno zdravlje. Ja čim se, što se duže bavim ovom profesijom, ili novinarstvom, isto kao i ti, i naravno to mi i u opisu posla, i neka znatiželja, i neko zvanje i poziv da se bavim i informacijama i dublje politikom i političkim naukama, to nekako sve češće nekako sebi u posljednje vreme postavljam pitanje zašto mi je to sve trebalo, jer prosto hteli ne hteli to utiče na naše razmišljanje i na naš razum. Tako da je uopšte tragična situacija, možemo počnemo od toga, recimo, sa severa Kosova i Metohije, pa da polako prilazimo Beogradu i drugim gradovima Srbije u kojima su se dešavali protesti prethodnih dana, ako si saglasna. Pa može, apsolutno nemam ništa protiv, budući da se negde Kosovo kao tema i dalje zanemaruje u našoj javnosti, ako ćeš se složiti sa mnom, budući da je Kosovo uvek nekako istaknut kao problem koji rešavaju drugi, dakle Brisel i Vašington, i više se nekako pita Albin Kurti, takozvani premijer Kosova, od nas samih. Od nas samih koji treba da se zauzmemo za naše ljude koji žive tamo i da im pomognemo. Pa da, u suštini... Mislim da im pomognemo, da prosto pričamo o tome i da probudimo svest. Da, ako ništa... Ako ništa drugo. Tako je, saglasan sam apsolutno s tim da nas su, čini mi se, delimično ubedili u poslednjih, ne samo 10 godina od kad je aktuelna vlast tu gde jeste, nego i pre toga, da mi tu ništa ne možemo i da zapravo šta god činili, šta god radili od 99. godine, da je to pitanje baš za najvećim delom za Albanci i međunarodnu zajednicu, što delimično jeste, tačno imajući u vidu kad pogledamo čije su snage dole na prostoru, i tačno je to da Srbija ne može da pošalje, bar ne može, a da ne krši međunarodne rezolucije i prosto vojno-tehnički sporazum iz Kumanova, da ne može da pošalje svoju vojsku i policiju dole i da rešava probleme građana i Srba, pa i Albanaca, zašto da ne, a da ne bude osuđen od strane međunarodne zajednice. Ali s druge strane, mi imamo zaista poslednjih godina neprestano, bukvalno iz dana u dan, ili bar periodično, onako sedmično ili mesečno, dizanje alarma ovde u Beogradu za različite stvari koje se tu dešavaju, ali taj alarm se svodi najčešće na medijske konferencije, na izlive emocije, pa i neku kuknjavu i patnju koja se dešava pred kamerama u Beogradu, i nakon toga nikako ili vrlo slabu... Trenutak samo, Marko. Pretpostavljam da misliš na izjave predsednika
Srbije Aleksandra Vučića. Absolutno. Ali kako ocenjuješ i tu njegovu retoriku koja je poprilično loše ocenjena? Čak i imamo i apel iz manastira Dečani gde upućuju, odnosno kažu da takva retorika nije apsolutno nikome od koristi i da treba sniziti ton. Pa ja, evo ovako, ako bi gledao dobronamerno, recimo na to što, imaću dva ugla sagledavanja njegovih istupa po pitanju dešavanja na Kosovu i Metohiji. S jedne strane, dobronamerno, kad bi gledao, ja bih mogao da kažem, ok, to je neki vapaj i to je nekakav pokušaj, eto, da se skrene pažnja, pre svega međunarodne zajednice, jer oni jedini mogu biti u nekoj meri partneri srpskoj strani, mada su pokazali realno u posljednjih 24 godine da bilo kakav srpski interes ili srpskog, odnosno Srbina, Srpkinje na prostoru Kosova i Metohije je drugorazredni interes za njih. I oni su, nažalost, to pokazali i to gledamo prosto iz nedelju u nedelju. Dakle, mogu da smatram da je to nekakva vrsta vapaja da bi on skrenuo pažnju na sebe i na probleme Srba na Kosovu i Metohiji, pa onda zbog toga tolika kalabuka. Ali čekaj, ali izjavio je da su 12-godišnja i 13-godišnja deca spremna za rat na Kosovu. Ne, on ima jako koloritne, dakle, izjave. Da. To je šarenolike, tako je. Dakle, možemo da vadimo, ima i gomilu, samo u posljednje vreme, ali evo, samo da zaokružim ovu misiju, osvrnuću se na to. Dakle, mogu to da gledam s dobro namere strane. S druge strane, ako bih ovako analizirao ono što on govori i na koji način to, koji efekat zapravo proizvodi, po mom mišljenju, to njegovo ide vuk na svakih mjesec dana, 7 dana ili ne znam već koliko, u medijima jednostavno izaziva onaj efekat koji smo s početka razgovora pominjali, a taj da ljudi polako otupljuju. Jer znate, ako vi sve vreme govorite, Srbija će reagovati, Srbija će pobediti, nema predaje, i nakon toga imate hapšenje dvojice trojice Srba, prebijanje Srba, ranjavanje maloletnih Srba za Badnje Veče i tako dalje. I ja opet kažem, ja mogu donekle da razumijem da on ne može da pošalje vojsku ili policiju, ili bar ne može, a da ne snosi ogromne posljedice, da je to teška odluka, ne za njega, samo za njega, nego za bilo ko je u Beogradu. Ali s druge strane, onda nekako artikuliši poruke koje šalješ, čini manje da pričamo u medijima, a više da činimo na terenu kroz kanale koji su nam mogući, kako se to i radilo u prethodnih 20, koliko već, 4 godine, dakle od 99. Ne znam koji su to načini, koliko sam razumeo, jedan od načina je da se Srbima pomaže, naročito na severu Kosova i Metohije, preko tih alternativnih prelaza, da im se dostavlja roba i druge stvari koje su podrška i u ljudstvu i na druge načine, na tim alternativnim prelazima, kroz finansijsku podršku i druge mehanizme već koje država je radila u prethodnih 24 godine. Dakle, manje priče u medijima, a više priče na terenu, jer od velike priče jednostavno dolazimo do momenta da sutra kad zaista naiđe taj vuk i kad bude trebalo da se digne, da se uključi alarm i da se digne ceo narod, narod će reći, pa ne, ovo smo već videli 100 puta i ostaće pasivno. Ali kako komentarišeš to što takođe predsednik Srbije kaže izdržat će Srbi, siguran sam ja u to i tako dalje, a opet s druge strane čujemo i povike i šta to Srbi zapravo na severu Kosova u Leposaviću, u Zvečanu i Kosovskoj Mitrovici iskandiraju Vučiću, pa da, ono čuveno pogrdno izdaje i tako dalje, i imamo takođe i sukobe, odnosno napade na novinare od strane i pripadnika i Srpske liste. Da, video sam da se dogodio nekakav napad na novinare iz Prištine koji su došli. Što se tiče povika koji se čuju na severu Kosova, naravno, ljudi u momentima očajanja, jedno je bilo hapšenje onog Luneta, gde je zaista specijalne neke snage kosovske, ne znam koliko oni imaju više tih, te rosu, ne znam, neke imena su dali mnogo opasne svojim tim jedinicama, oni ljudi dolaze u Air Max patikama sa puškama, to samo možemo da imamo po Bliskom istoku, sa dugim bradama i papučama, ljude koji dolaze i na taj način vrše policijsko hapšenje. Ljudi su, kada su to doživjeli, kada su to videli drugi stanovnici, prosto neku akciju kao iz nekog horror filma, toliko bili ozlojeđeni i jednostavno, mogu samo da zamislim kako su se osjećali, jer prosto takve akcije ranije nisu se događale. Dakle, samo da podsjetimo na jednu stvar, do pre par godina
policijske snage, ni specijalne jedinice, niti ove motorizovane, ove koji dolaze sa džipovima, sa tim nekim velikim, ne znam ja što su, ono, kamionima ili već kakvim policijskim vozilima, nisu prelazili na sever, ni u severnu Kosovsku Mitrovicu, bili su sprečeni, dolazi samo obični policajci koji su mahom bili Srbi, da li u kosovskim uniformama ili bez njih, ali su i imali su nekakvu kakvu takvu mir i bezbednost. Sada, kada se ovo dogodilo, ljudi su toliki očaj osjetili ili da su jednostavno to svoje očajanje i taj svoj bes prema nekome morali da istaknu. Između ostalo, pominjali su ime predsjednika Srbije, jedan deo, gledao sam snimak kod kolega iz Koseva i uperili su tu oštricu između ostalog i prema predsjedniku Srbije. S tim da moramo reći još jednu stvar koja je činjenica također, da Srpska napredna stranka, naročito predsjednik Vučić, na ovaj ili onaj način, možemo naravno ulaziti u analizu kako u sve pojedinosti, ali tamo osvaja veliki broj glasova. I mi smo vidjeli kada je bio onaj skup Srbija Nade, koju je organizovala Srpska napredna stranka, da zaista, naravno to su Albanci opet iskoristili na svoj način, je ostalo pusto, sever je ostalo ali, pusto. Ali opet s druge strane imamo i informacije da su i tamo isto ljudi bili primorani, da im je prećeno otkazima ukoliko ne dođu. Imali smo. Tako da ne možemo, kako da kažem, ne možemo reći da je to sve bilo na dobrovoljnoj bazi. Ne, ja to nisam ni rekao, samo jednostavno... Ali šta hoćeš da kažeš? Da bi oni opet svakako glasali isto kao ukoliko bi sada na proleću bili izbori i redovni. Ja to ne znam. Ili novi na Kosovu. Ako bi morao da dam neku, da kažem, prognozu na osnovu do sada viđenog, siguran sam da bi taj procenat bio nešto manji. Ali, dakle, što se tiče dobijanja glasova i dolaska na te mitinge i tako dalje, naravno da nisam naivan da mislim da su ljudi dobrovoljno svi otišli, seli i rekli idem sad u Beograd, ne znam da dam podršku. Sigurno da je jedan deo ljudi bio uplašen, možda ako ne ode, da će snositi nekakve posljedice, će izgubiti posao, da će imati druge konsekvence. Dakle, pretpostavljam da je i to između ostalog bio motiv jednog dela ljudi, ali ne mogu ni da vjerujem da je 100% da su svi baš. Dakle, hoću da kažem, sad naravno, jedan deo ljudi možda podržava politiku i predsjednika Vučića zato što zaista iskreno vjeruje to, ne znam koliki je to procent. Drugi deo možda zato što se plaši za svoje pozicije. Treći možda zato što kaže mi nemamo koga drugog, moramo uz vlast, jer samo vlast nam ipak može nešto pomoći da opstanemo ovdje na severu Kosova i Metohije, ne može nam pomoći niko iz opozicije, nego prosto vlast, ma kakva ona bila, zato što ona posjeduje resurse. Dakle, najrazličitiji su motivi, ne samo kod građana koji žive na severu Kosova i Metohije, nego i generalno širom Srbije. Dakle, nemam nikakvu dilemu oko toga. Ono što, samo bih dodao još jednu rečenicu, ako nije problem, pa da idemo dalje. Ono što mene izuzetno zabrinjava, kao nekog ko gleda sa strane i sad da stavim za moment samo po strani dnevno političke neke interese, želje i šta ja znam, afinitete, ono što me zabrinjava, što zaista primećujem i tako mi se čini, ili mogu slobodno da kažem da sam uveren, da Albin Kurti, čovek zaista deluje kao rešen da završi sa Srbima na severu i generalno sa Srbima, ali naročito na severu Kosova i Metohije, koji su ipak kompaktni bez obzira na sve probleme koje imaju, i mislim da je on prilično uveren da, odnosno prilično rešen da sprovede nekakav hrvatski scenario koji je 95. nažalost izveden u Republici Srpskoj Krajini i u predelima koji su naseljeni Srbima. Ali zar tu nije predsjednik Vučić da ne dozvoli to? On jeste više puta i rekao da ukoliko dođe do proterivanja Srba, odnosno pokušaja proterivanja Srba sa severa Kosova i Metohije, da će to biti crvena linija koju neće dozvoliti da se dogodi. Da će zaista to ispoštovati ili neće, to nam ostaje da vidimo, ali mene, kažem, plaši Albin Kurti zato što je on više puta pokazao u prošlosti da ono što je naumio je i uspeo da uči. Ali kako? Evo, predsjednik Vučić je također najavio da će obići kopnenu zonu bezbednosti, pa se to nije dogodilo. Pa dobro, što mislim... Očekivano. Ne znam da li se dogodilo ili nije, ali ako nije, verujem da se nije dogodilo. Pa nije to prvi put da je nešto najavio, pa se nije dogodilo. Najavio je da se neće kandidovati 2017. godine na predsjedničkim izborima, pa se kandidovao. Najavio je da neće biti smanjenja penzija, pa je bilo. Pa dobro, ali ako tako... Ali onda će reći, aha, pređena je crvena linija i nikom ništa i eto, to nije reći. Pa moguće da će i to reći. U tom kontekstu sam to rekao. Ne, apsolutno razumem kontekst. Ja ne kažem da će on... Ja kažem šta je on rekao, ja ne kažem da će tako biti.
Kažem, više puta je neke stvari izjavio i nije bilo tako, odnosno nije postupio onako kako je najavljivao, tako da može da se desi ovo. Ja se prvo nadam da neće on uopšte, da nećemo uopšte testirati da će, da će on održati reč ili neće, da uopšte neće doći do toga. Da, naravno. Ako mi dođemo u situaciju da će Vučić po tom pitanju drži reč ili neće, već je onda situacija prilično loša. E sad imamo i hapšenje također kosovskih vojnika. Jeste, tih policajaca zapravo. Policajaca, pardon. I sad mnogi nagađaju da li će doći i do razmene i tako dalje i ko je učestvovao u tome, pa smo imali i demantovanje komandanta odreda Kobre, Darka Đošića, koji je izjavio da nije bio angažovan u tom činu po naređenju, ali ako bude bio, tada Kurti, Rosu, Kurti i Rosu neće imati ništa više da kažu. A to pretnja? Pa, znate kako, sad, da li je pretnja, to je možda neko upozorenje, ali sad pretiti nekome koga mi smatramo teroristima, to je i opravdano s moje strane. Samo što ja nekako, kako kažem, opet mi se to čini, ja bih voleo da zaista bilo koja jedinica srpske vojske ili policije može da siđe na Kosovo i Metohiju da zaštiti Srbe, pre svega, da zaštiti Srbe, dakle, ne da maltretira bilo koga, nego da zaštiti one ljude koji jednostavno trpe teror ničim izazvani i odgovorni. Ali, opet kažem, to mi se opet čini kao neko u medijima to... Više marketing. Da, više kao neki marketing i sad promocija novog komandanta Kobri, čini mi se, oni sad izletaju s novizijem. Inače, gospodina sam viđao u pratnji predsjednika da je bio, on je bio zapravo, ako se ne varam, šef obezbeđenja predsjednikov i sad je postao komandant Kobri. Nemam ništa protiv, verovatno ima čovjek kvalifikacije, ne znam, ne poznajem, ali jednostavno, opet mi se to svodio, kažem, na lumperaju medijima. Eto, ajte da vidimo, mislim, želim da budem dobronameran, pa možda se zaista tako i dogodi. Eto. I dobro, imamo sada također da Lajčak putuje u Vašington, da traži rješenje za Kosovo i šta očekujete, šta očekuješ da će doneti kao rješenje, šta će to biti? Pa ono što mu ispostave, u suštini ovaj ceo proces treba realno reći vode Amerikanci, odnosno i Lajčak i Borelj su tu ljudi koji, eto, neka, da kažem, lica koja učestvuju direktno u tom dijalogu, ali iza cele priče i ono što će biti konačno će presuditi Amerikanci. Ja verujem i da taj Lajčak je bukvalno u neobranom grožđu, on odavno ne kontroliše taj proces, vidi se jednostavno da on nije izgradio nikakav autoritet kada je upitan, ni kod nas, ali ja kažem na strani Beograda, naročito ne na strani Prištine, ja mislim da je njemu ovo sve onako izašlo na nos. Oni su pričali, ako se evo setimo, pa se vratimo malo nazad, da još pre godinu dana, dve godine treba da dođe do konačnog tog sveobuhvatnog sporazuma o normalizaciji. Mi ne da nemamo to, što je možda i sreća za Srbe, naravno što nemamo, jer to bi nužno podrazumevalo, bez obzira na ove sad neke, kako da kažem, uslovno rečeno pozitivne tonove iz Sjedinjenih Američkih Država, odnosno negativne njihove tonove koje idu prema Prištini, a pozitivne na neki način za Srbiju. Ne treba da zaboravimo da je koncepcija Sjedinjenih Američkih Država ta da Kosovo bude nezavisno. I to je ono što je njihov prioritetni cilj i oni žele na ovaj ili onaj način da to izvede. Ali i najavili su, Gabriel Escobar je najavio da očekuje da dođe do potpune primene sporazuma do kraja leta. E sada, da li su ove akcije bile da li vidiš to kao ubrzanje ka tom procesu ili naprotiv? Pa ono što je zapravo, postoji jedna mogućnost koja je istorijski, da kažem, više puta se pokazala takvom, a to je da u momentima kada dođe do ovakve vrste porasta tenzija, do ovakve, jednostavno, kada se čini da je rešenje nikad dalje, da u tom momentu može da izroni i da se pojavi nekakvo rešenje koje bi bilo bukvalno konačno. Mi smo to imali kad pogledamo evo i sukob 90-ih, pa nakon velikih nekih akcija jedne, druge ili treće strane, recimo u Bosni i Hercegovini, i kada se došlo do jednog, čini se, do koraka od katastrofe, izlazi se s nekakvim rešenjem koje potpisuju sve tri strane. Ne bi me čudilo i da se tako nešto desi i ovde, ali moram da podsjetim da je zapravo cilj pre godinu, dve dana, onaj koji je, da kažem, bio objavljen, a to je da se ide postepeno, sporazum po sporazum, jednom dinamikom i na način koji bi bio uz poštovanje
znanje jedne i druge strane, da se dođe do tog sveobuhvatnog sporazuma o normalizaciji, kako ga oni nazivaju, što bi bilo neko puzajuće de facto priznanje Kosova od strane Srbije. Naravno, kako to... puzajuće? Pa zar se u sporazumu ne kaže međusobno priznavanje, odnosno... Da, priznavanje nacionalnih simbola. Integriteta i suvereniteta države. Pa nije bilo, nije se koristila ta reč. Tu sad postoje te neke pravničke začkoljice, nije bilo priznavanje, nego uvažavanje, pa po ugledu na konvenciju jednih nacija, to i tu koja zapravo podrazumeva. Pokušava se na jedan indirektan način zapravo u suštini zavisi kako gledamo, postoji nešto što se zove de facto i de jure priznanje. De jure priznanje bi bio recimo akt vlade Srbije koja bi, recimo, akt ili na neki drugi, gde bi mi imali, razmenili najviše diplomatske predstavnike, recimo ambasadore i tako dalje, i to bi bilo onako de jure priznanje, gde bi naravno, što bi podrazumevalo da Kosovo dobije i stolicu jednim nacijama. Ona i dalje nema stolicu jednim nacijama i ako je verovati našim predstavnicima, nikada ih neće imati. Ali moram nešto da pitam. Zbog čega se o Kosovu ne govori toliko na protestima? Dakle, da nismo na prošlom, dakle, ne sada na poslednjem, nego na onom pretprošlom protestu čuli glumca Nenada Hadžimaričića da govori o Kosovu, ne bismo apsolutno čuli reč. Svi kažu, pa to se podrazumeva i tako dalje. Ali niko od govornika to otvoreno, možda sam ja propustila da kaže, i takođe govori se u javnosti, u smislu u skupštini, političari, da se sada govori uglavnom o tragedijama, što je sasvim, da kažem, u redu i da apsolutno ne možemo zanemariti tu činjenicu, ali nekako se ipak skreće sa pogled sa ove teme. Pa da, s tim da ovo što Srbi proživljavaju na Kosovu i Metohiji je neka bukvalno kolektivna tragedija koja traje, nažalost, decenijama i ona... Pa ja ne znam, to bih ja isto pitao organizatore. Ja ne učestvujem ni u organizaciji procesa, daleko od toga, niti imam bilo kakvih dodirnih tačaka. Dobro, ali da li ti kao nekome, ne znam, ili učestvuješ na protestima? Da, nisam bio, zato što nisam bio u Beogradu, zapravo. Danas sam došao u Beograd. Ali, pretpostavljam, možda ćeš ići, možda je plan. Možda ću otići. Ali podržavaš, nemaš, kako da kažem, verovatno... Pa ne, sad, i to je dobro pitanje. Razgovarat će, možemo... Hajde, pričat ćemo i o tome. Ali dobro, da li ti ovako kao posmatraču, kao gledalcu, kao nekome ko... Kao građaninu. I kao građaninu, jeste, što se ipak ne pominje, što to ipak nije tema. Pa naravno, zato i kažem, u načelu svaki izraz nezadovoljstva građana koji izlaze na ulicu se bore za svoje pravo, ja podržavam u načelu, jer to je demokratsko pravo ustavom zagarantovano koje treba da praktikujemo svi. Dakle, od malih pitanja, od parka do ozbiljnih političkih pitanja. Tako da, ja u načelu, naravno, svaki protest i svako okupljanje, naravno, nenasilno, demokratno, naravno da podržavam, tu nemam nikako. E sad, što se tiče konkretno ovih protesta i ovog pitanja koje si pitala u vezi sa, mene to isto buni i meni se to ne dopada. Dakle, ja imam jasan stav prema tome, mislim da bi na ovakvom okupljanju velikog građana trebalo da se pomene na neki način, istakne i jasan stav da se podržavaju ljudi koji dole pate na severu, koji su naši sunarodnici. Da li je to tema, da li bi ti išao na proteste? Pa kažem, nije meni razlog bio što sam išao... Ne kažem, ali... Podržao bih to, naravno da bih to podržao. U smislu da bi radije otišao na proteste, u slučaju da i to bude jedna od glavnih tema. Apsolutno, zato sam i rekao da mi se ne dopada, zato što to ne postoji. Dakle, voleo bih naravno da postoji i to bi imao... E, a o tvojom stavu o protestima ćemo nastaviti, ovo moramo sad na reklame. Poštovani gledalci, za nekoliko minuta nastavimo razgovor. Poštovani gledalci, nastavljamo emisiju Bez pardona. Gost je Marko Jeremić, politikolog i voditelj i autor emisije Globalno na BN televiziji. Marko, kakav je tvoj stav u protestima u Beogradu? Pa, protesti su u prva dva, tri okupljanja, prve dve, tri nedelje, onako, čini mi se, dosta bure i pažnje izazvali, dosta ljudi je... Ja sam primetio, recimo, da dosta ljudi koji uopšte nemaju nekakve jasne političke stavove su dolazili, neki verovatno dolaze i dalje, od svojih prijatelja, prosto govorim, to mi je neka mini anketa koju sam sproveo, i vidim da su imali potrebu da iskažu nezadovoljstvo. Ja prepoznajem dva motiva. Dakle, povod je, naravno, ono što se desilo, ona tragedija u Ribnikaru i sutradan u Mladenovcu, ali uzroke vidim između ostalog i drugim stvarima. Mislim da je jedna ekonomsko-socijalna situacija u zemlji, u posljednjih naročito godinu, dve, koje se drastično, rekao bih,
pogoršala, zbog toga što su cene skočile, jednostavno vi šta god da kupite danas, to je u najmanju ruku 50% skuplje. Ja gledam, meni budžet koji sam imao ranije za neke osnove, ono najobičnije troškove hrana, ne znam, nekada popijem kafu, da kupim tako neke sitnice, je sada je potreban duplo veći da bi kupio iste te stvari. Dakle, to građani osjećaju s jedne strane ekonomsko-socijalne situacije, a s druge strane jedna vrsta prepoznavanja od strane građana, možemo slobodno reći, bahatosti različitih likova po Srbiji, od tih, meni su oni recimo najfascinantniji, ti neki lokalni lideri koji malte ne imate u svakom gradu nekog šerifa koji se ponaša kao da je to, ima jedan patrimonijalni odnos prema gradu, prema selu, da je on misli da je vlasnik cele zemlje i svih ljudi na njoj i tako dalje. Ali interesantna je statistika u prilog toj tezi, a to je da je za poslednjih 8 godina, mislim da je PUF objavio za poslednjih 8 ili već neko pročitao sam sada neposredno pre emisije na društvenim mrežama, za poslednjih 8 godina 42 predsednika opštine su završila fakultet. Da, svega 42. Pa ne, za poslednjih... U ovih poslednjih 8 godina, da. Dok su predsednici opštine... Jeste. Pa dobro, to je ohrabrujući podatak, znači ljudi uče dok su na poslednjih... Čudi me da su samo fakultet, da nisu i doktorirali, jer imaju potrebu obično... Da, to je sad moderno. Da, to je moderno i ljudi koji su ovako, da kažem, nižeg obrazovanja i generalno vaspitanja imaju potrebu ne samo da završe fakultet u međuvremenu, nego i da doktoriraju. Pa ne bi me čudilo u jednom momentu da postanu članovi Srpske akademije nauka i umetnosti, jer jednostavno to im pripada. Tako da to vam govori kako se zove. To je i ranije naravno bilo za vreme prethodne vlasti, ali čini se da je doživjela neku vrstu kulminacije ovih poslednjih par godina. Ne znam zbog čega je to, da li šta se dešava u glavama tih ljudi koji jednostavno kada dođu na neke pozicije, pa makar i te neke male, lokalne, i nemaju stida i blama, što se kaže, od svojih sugrađana u tim mestima i tako. I mislim, dakle, da se vratim na ono početno pitanje, mislim da su to dva neka glavna uzroka i motiva ljudi da izađu, naravno, pored povoda koji je tragičan, a to je ta tragedija koja se desila u Ribnikaru. Kako će se dalje protesti razvijati, to je veliko pitanje. Ja primećujem da tu nedostaje par stvari. Jedna stvar koja nedostaje, naravno ciljevi su takvi kakvi jesu, verujem da gledalci znaju koji jesu, odnosno zahtevi, da, zahtevi, ciljevi, kako god, dobro, zahtevi pravilnije svakako, ali oni, nešto mi tu kod tih zahteva jednostavno nedostaje. Mislim da ih treba suziti, da ih treba jednostavno usmeriti bolje i treba da se desi nekakva vrsta, po mom mišljenju, okupljanja oko zastave. Dakle, ne mogu organizatori protesta da imaju to neko ekskluzivno pravo na protest. Mislim da treba da, ako žele, naravno da on traje i da uspe i tako da je, zavisno od toga kakvi su im ciljevi. Ja mislim da nisu ni svim organizatorima jednaki ciljevi, o tome možemo nešto kasnije. Dakle, oni moraju da budu inkluzivni, da privlače i političke partije i građane koji imaju nešto različite političke stavove ili radikalno različite političke stavove od njih, da bi jednostavno omasovili, da se desi nekakva vrsta okupljanja oko zastave. Kad se vratimo samo 20 godina nazad, pogledamo recimo neke uspešne proteste, pa evo setimo se protesta 96. 97. gde je tadašnja koalicija zajedno, mislim to sad izgleda zaista kao neka prava istorija, kada su Vesna Pešić, Drašković i Đinđić predvodili te proteste nakon pokradenih izbora 96. godine, njima su se pridružili studenti, a između ostalog vlast u mnogim lokalnim samoupravama su osvojili, verovali ili ne, između ostalog zahvaljujući glasačima Srpske radikalne stranke, jer je Šešelj u to vreme, tada je bio dvokružni sistem za lokalne izbore drugačiji nego danas, Šešelj je bio ozbiljan protivnik, recimo tada SPS vlasti, govorio je različite onako u njegovom stilu, pogrdnim nazivima, nazivao i Miru Marković i Slobodana Milošević, i onda su glasači Srpske radikalne stranke u to vreme podržali koaliciju zajedno, jer je on zapravo rekao nakon tih izbora, samo nemojte glasati za SPS, što je bila negde jasna poruka, glasajte za... Nije eksplicitno pozvao da se glasa za koaliciju zajedno, i šta hoću da kažem i ovim zaključujem, ti, ako se ne varam, ti protesti su trajali od sredine novembra, neka 4 meseca do kraja februara, i svi zahtevi koji su bili postavljeni tada su, nakon one Gonzalesove komisije koja se desila, Gonzales predstavnik OEBS-a u to vreme, kao i protesti recimo 91. kada su izašli tenkovi na ulici i tako dalje, tada je bio zahtev da se 4
četiri urednika Radio Televizije Beograd smene i ovaj Dušan Mitrović koji je bio direktor Radio Televizije Beograd, kao i Radmilo Bogdanović koji je tada bio jeli, u političkom, u političkoj ovaj, ustrojstvu visoko jeli, u toj vladi. Tako da, hoću kažem, treba gledati, naravno ovo je sad jedan ovlaš onako prelaz, ali treba gledati i učiti na greškama prethodnih protesta i ono dobro, naravno, koje što se dogodilo, treba prikupljati. Ja ne vidim iskreno ovde jasnu ideju i ono što je glavni izazov... Evo, završavam, možda sam malo duži u svojim odgovorom. Glavni izazov koji mislim da sledi ovim protestima jeste ovo toplije vreme i period odmora i mislim da će on doprineti definitivno da broj učesnika samih protesta pada. Da li je, mislite, odnosno misliš da je ishod ovih protesta isti ili sličan kao i jedan od 5 miliona? Ili da. Ne, ili evo bila je najavljena radikalizacija protesta i da li je to bila po tebi radikalizacija u zadovoljavajućoj meri, da tako kažem. Pa, da li je bila dovoljna pa, ta očigledno, radikalizacija? Očigledno, mislim, pa to je... Da li je to dovoljan pritisak bio? Ne, naravno da nije bio dovoljan, jer smo videli da se nije dogodilo ništa, nije ispunjen nijedan od zahteva. Dakle, naravno da nije nikakav pritisak, bar, ovaj, ne znam uopšte da li ikakav pritisak, kamo li dovoljan. Pa strane. Jeste pritisak. Pa dobro. Vidimo pritisak na novinare, na glumce... Ne, to je kontra pritisak. To je kao Rusija. To vidimo i novi video je danas izašao sa... Jest, ali izašla je izjava Vladimira Đukanovića koji je također simpatično. Onako. Ali to je sad kao ono Rusija i Ukrajina, ofanziva ili kontraofanziva, o čemu pričamo, o pritisku ili kontrapritisku. S te strane pritisak je, čini mi se, priličan, s te kontra, jeli? Ali ovaj nije i ono što je veći problem, po mom mišljenju, jeste što moraju da se prosto jasne poruke šalju od organizatora. Ja ne znam uopšte ko je tačno u tom odboru organizacije protesta. Parlamentarne opozicijone stranke. Ne, naravno, znam to, ali personalno, ko ima pravo u ime organizatora tog odbora da izlazi, da istupa i čije su izjave, da kažem, zvanične, ko ima tu vrstu legitimiteta i legaliteta. Dakle, prvo to. Druga stvar, moraju poruke da budu jasne. Ako se kaže ide se u radikalizaciju, ide se u radikalizaciju. Znači, a ne, idemo ali na pola. To je bilo i pre 2-3 nedelje takođe, ostaće na gazeli, pa nisu ostali na gazeli, posle nekog vremena su se pokrili. Moraju da prepoznaju jednostavno šta ljudi osjećaju. Jer ovi, i ti ljudi koji izlaze, pola njih i ne znam, ja mislim ni koji organizat, ne pola, ali jedan deo ne zna, izlaze ljudi iz svojih, opet kažem, potreba gde sam ja sam prepoznao ta dva faktora, naravno ima ih više, ekonomsko-socijalna situacija i s druge strane, bahatost različitih ljudi po Srbiji. Dakle, a ovaj odbor, kako kažem, on ako ne prepoznaje da među ljudima ima dovoljno energije, želje i htenja da ostanu da kampuju 10 dana, ne znam nija, na gazeli ili nebitno u Kralja Milana, bilo gde, ne treba uopšte da idu s tim. Dakle, moraju da idu toliko koliko vide da su ljudi spremni. Ako su ljudi spremni da ostaju, i koji je broj? I da li imaju svoje aktiviste sutra da dovedu, da zaustave te ulice za koje znaju sigurno da će ostati 3-4 dana? Ako ne, ne treba da idu, jer tako se samo, iskoristit ću taj kolokvijalni izraz, ispaljuju se. Da li građani ili opozicija? Pa ne građani, naravno građani. Ili opozicijani lider? Pa ti ljudi koji izlaze najavljuju nekakve radikalizacije od kojih ništa ne bude. Mislim, jedino ako im nije cilj da uruše energiju protesta i da dodatno razočaraju ljude. Ako im je to cilj, odlični su. Znači, hoću da kažem, ne smeju da dozvole te greške, jer malo im je problema koji imaju, odnosno ne problema koji imaju, nego jednostavno što imaju kampanju u medijima koja se vodi sa druge strane. E sad, mi možemo da uđemo i priču oko toga, i tu imam različita razmišljenja, kome je uopšte u interesu da ti protesti uspeju? Ja nisam siguran da onima koji su baš organizatori protesta je interes baš i da uspeju, bar ne svima. Naravno, neću izlaziti s imenima, ali verujem da jedan... A zbog čega nećeš? Pa neću, jednostavno zato što nemam, što se kaže, dokaz za te tvrdnje. Ovo su više moje nekako... Impresije, utisci, ne mogu da tvrdim to sa, pa da bi sad izlazio ljude. Dobro. Da personalno, evo neki ljudi porazmisle malo o tome, pa možda sami dođu do nekih imena, a možda uvide da ja nisam u pravu, zašto da ne. Dakle, ja mislim da jedan deo ljudi uopšte i nema interes da nešto napravi od tih protesta, nego jednostavno želi polako da ih smiruje i da ih... I da umori narod pa, na još primer, jednom. Pa, na primer, zašto da ne. Kako god. Da. Dakle, tako da nema i tu svi. To je vrlo heterogena grupa. I naravno postoji kao u svakoj grupi, pored toga što se grupa bori s drugom grupom, bori se i među sobom.
Dakle, ima tu frakcija, struja, stranaka, strančica, pojedinaca koji imaju različite interese i različito vide i ove proteste i sebe generalno u celoj ovoj postavci. Dakle, mi tu vidimo, nije tu samo ni samo prozapadna, pro ova patriotska opozicija, nego i unutar jedne i druge, pa onda svi zajedno naspram ovih tamo, pa... Tako da, vrlo je to jedna kompleksna priča, da ne zamaram gledajući, ovo je kratka forma, tako da ne možemo da ulazimo sad u sitna crevca, ali vrlo je interesantno i šta se dešava na ovom planu velikih sila, kako gledaju na ove stvari koje se dešavaju. Tu isto možemo da otvorimo jedan horizont. Kako Rusi, zašto Bocan Kerčenko govori o ovome kao obojnoj revoluciji, zašto Christopher Hill daje takve izjave povodom ovog protesta koji daje, šta Britanci misle o svemu ovome i tako dalje. Pa da, to je... Ali za to gledajte moju emisiju globalno. Ja se i ne bavim toliko tim, pitanje više se bavim ovom sad ratom Rusije. Ali stvarno, koliko su sad strani uticaji umešani u to? Evo, videli smo da se protesti u poslednjem izveštaju Evropske komisije apsolutno ne spominju. Imamo i optužbe ruskog ambasadora da su protesti sramni i tako dalje, već to je apsolutno onako dublje malo zadiranje. I imamo takođe odlazak pojedinih lidera, opozicionih lidera kod ambasadora Hilla. Pa, tako je. Mislim, ja sad kad bi vam rekao koliki je čiji uticaj, ja bi verovatno bio jako moćan neki mlad čovek koji bi sad sve to znao. Ja mogu naravno da negde naslućujem i da pokušavam da analiziram. Nijedno od tih izjava ne bi potpuno isključio i ne bi ih odbacio. Ni to što je rekao Bocan Harčenko, ako vidim da je to izazvalo onako dosta negativan jedan odijum kod jednog dela ljudi, naročito na Twitteru i tako dalje, pa su čak tražili da ga proglase personom non grata, ne bih ja to tek tako uzeo i rekao, e, to je blanko podrška Vučiću, samo tek tako. Dakle, naravno, ne bih ni uzeo zdravo za gotovo sve što je rekao, ali to treba dobro proanalizirati, a i ovo što radi Christopher Hill, naravno kao ambasador u Beogradu, Sjedinjenih Američkih Država, ozbiljne zemlje, mi vidimo, oni imaju ljudi svoje neke agende, imaju svoje neke planove. I sad, nekom se manje ili više uklapa ceo ovaj protest u te njihove agende. Ono što bi ja ovako rekao, mislim da Amerikancima ovo je malo upalo u nevreme, zato što je njima prioritet pitanje Kosova i Metohije, odnosno Prištine i Beograda, da to jednostavno reši. Zato im je bitna stabilnost i u tom smislu da se, ako može, čak i Vučić od strane opozicionih nekih partija podrži u tom pravcu. I mislim da između ostalog te vrste susreta koje si pomenula služi i tome. Da se pošli, pa sećate se samo, evo, to je bilo pred 2-3 godine, ne moramo se vraćati u 90. Kako su reagovali na bojkot izbora dela opozicije Amerikanci. Bilo je sve vreme, išao je nagovor da ljudi izađu, da opozicijne partije izađu na te proteste i da se toj skupštini i naravno budućoj vlasti, za koju smo odmah znali da će biti SNS i SPS i pre izbora, da se da neka vrsta legitimiteta. Zašto? Zato što su govorili, oni to naravno ubijaju u određene forme. Slede nam krupne istorijske odluke i zbog toga je bitno da opozicija prvo bude u skupštini, a još i dobro je ako može i da glasa za te neke zakone, odluke i tako dalje. Dakle, hoću da kažem da što se tiče, sad ne znam recimo za Britance, kako oni gledaju na ove proteste, to je vrlo interesantno, ali meni je to potpuno jedna nepoznanica, ali možda oni recimo bi imali donekle nekakav, jer da se ne lažemo, jednom delu zapadne zajednice, da kažem političkog spektra, odgovara Vučić slabiji. Što naravno ne znači da mi sad treba Vučića dignemo na 80% da bi rekli ne, mi ćemo, ali jednostavno odgovara im slabiji zato što mogu onda svoje neke zahteve lakše da sprovode. Dakle, i to se po tom modelu se radilo. I ja mislim, a i neminovno... Opet, s druge strane, neki misle i da ne treba apsolutno da će on raditi ono što mu se bude reklo, kazalo, odnosno naložilo sa zapada i da će oni tu da izvršava naređenja bez obzira na sve. Mi smo imali taj scenariju do skoro. Ja mislim da je taj period prošao. To je da Vučić bude toliko jak i da se ide direktno kod njega i da on ono što, ajde da kažem, želi ili prihvati, on to sprovede, nešto možda odbaci ili menja Trump i za nešto drugo, kako već trguje. Ali mislim da se sad prešlo na drugu koncepciju, a to je slabiji Vučić. Dakle, da onaj period koji smo imali iza nas, on je ostao. Dakle, sad se ide na spuštanje njega ispod 40%, ispod 37-38%. Lakša komunikacija s njim po tom pitanju, vršenje pritiska i iznutra i od koalicijnih partnera. Pitanje je da li će on nakon sledećih nekih izbora imati. On je sad uz pomoć, ako se setimo 2022. Evo, samo prošle godine su bili izbori s manjinama, Mađarima, s ovim jednim s albanske liste, koji je još tu od ovih manjina bio, naravno, Bošnjaci u dve, tri liste, imao, kako se zove, preko
125 poslanika, plus SPS naravno, ali ako mu oduzmemo sa liste ove njegove kombi partije, ove koje inače on, ne znam što ih uopšte vuče sa sobom i daje im poslanička mesta, on ne bi imao, dakle, tu većinu. E, zamislite tek nakon sljedećih izbora, e, onda, kako se zove, će s njim moći da se razgovara i na drugi način. Mislim da tako stranci percipiraju stvari, da im u tom smislu odgovara nešto slabiji Vučić, pritom imaju u opoziciji svoje partnere koji su jasno pokazali koji su im, koji su, i oni mogu da budu ili podrška, ili da napadaju žestoko vlast. Sad, upravo ti opozicioni lideri... A to će zavisiti od toga što stranci misle o tome. To jesu, tako ide. Jesu otišli kod Hila. Kod Hila, nisu otišli kod ruskog ambasadora, opet i Pavle Krpović. Pa išli su drugi kod ruskog. Jesu li? Pa idu sigurno, pa ne mora svaki put ni da se slikaju. Da. Nemojte misliti da li nemaju... Evo, upravo Pavle Krpović kaže, to je konkretno u ovoj emisiji izjavio, pa svako ko ima neku pomoć bilo koje zemlje, ona jeste dobrodošla. Opet, s druge strane, imamo i kritiku što sad opozicioni lideri nisu ispred svojih građana na protestima, nego se targetiraju glumci, i glumci su ti koji faktički vode i građane i govore. Pa znate šta, ja mislim prvo da je to jako loš potez vlasti. Ne samo što je on loš i onako otrovan po društvo, vi napadate glumce, ne glumce, nego generalno javne ličnosti koje nisu direktno u političkom i stranačkom životu. Iako oni kažu da, ali oni su uključeni tako što su par stvari rekli. Prvo, to je otrovno, drugo, mislim da je kontraproduktivno za vlast. To dodatno izaziva i bes i gnev ljudi. Oni treba da idu u ovom... Kad bi ja davao sad savjet neki vlast, niti me iko pitao, niti im verovatno treba, ali kad bi evo sam se pozvao da kažem nešto, ja bih recimo rekao ovo što radi, što je danas Đukanović izjavio, Vladimir Đukanović, ruka pomirenja, izvinjavamo se svim glumcima, nismo mi tako mislili, eto, ajte malo da uvučemo rogovi jedni kako drugi. Kako ruka pomirenja posle onakvog vređanja konkretno od strane potpredsjednice Narodne skupštine Sandre Božić? Sigurno si to video. Pa ne, naravno da sam video, ja samo govorim šta Đukanović govori, ja ne kažem da je, koje su njegove, naravno, motivi i tako dalje i šta on zaista misli, a šta, ja samo, ali jednostavno taj narativ, ne ulazim u to da li on iskren ili nije, ja mislim da on nije potpuno iskren, to je sigurno, ali taj narativ je dobar da smiri tenzije i da ljude jednostavno, evo 68. godine kad su bili čuveni protesti u Jugoslaviji, pa kad su studenti izašli, tako to je bilo tad za to vreme, mislim, potpuno jedan drugi sistem, druga koncepcija i tako dalje, studenti su izašli da se probune protiv Tita, koji je bio neprikosnoveni vladar i komunističke partije Jugoslavije, Tito, ono čuveno, Tito, studenti su u pravu. Da. Šta se desilo? To je bilo, ja mislim, isto tako neki jun, možda drugi, ja mislim. Je li tako nešto bilo? I trajalo je svega par dana. Tito je izašao i rekao, studenti su u pravu, na kraju cela priča se završila kozaračkim kolom, ništa od zahtjeva nije ispunjeno. Dakle, šta to je nekada bilo, sad pitanje da li bi mogli baš sad da sve da se zaboravi. Pa ne, naravno, ali hoću da kažem, naravno da ne bi moglo sve da se zaboravi tek tako da se, ali hoću da kažem, te poruke samo ljudima čak da kažete i da su u pravu. Ja ne kažem da bi sad to rasteralo, ali jednostavno morate, ne možete da idete jednom isključivošću. To dodatno žesti ljude, poziva ih na ulice, oni bi trebali, po mom mišljenju, da spuste malo retoriku, da pruže ruku pomirenja, da zaista pokažu da su za to, da... Evo, jedna od mera, zašto je Vučić izašao i rekao sad će da poveća, ne znam ja, penzije, koliko, par procenata, zato što on, siguran sam, primećuje i zna da jedan deo ljudi izlazi zbog toga što je nezadovoljan pre svega ekonomsko-socijalnom situacijom. Kada bi još krenuo u obračun sa nekim lokalnim bakatim liderima po Srbiji, on bi time amortizovao nezadovoljstvo prema sebi. Ja ne kažem da bi sad ljudi rekli, evo ovi koji izlaze, sad ću glasati za njega. Ne bi možda glasao, ali bi amortizovao i spustio bi malo tenziju u društvu. Zašto to ne radi, ja ne znam. Možda se plaši ako krene s tim da ćemo otkazati po stručnost neki drugi ljudi. Možda imaju nekakav, ne znam ja... Pa dobro, sigurno će biti i neka pokazna vežba do izbora, apsolutno. Pa dobro, to je sigurno, naravno, ali mora, ali suštinski da se krene. Ali hajde sad da komentarišemo i narodnog poslanika Đukanovića. I sam si rekao da on ima te čudne izjave koje se ne slažu uglavnom sa... Disharmonične malo, da. Da, opštim stavom, on je onaj mekši dobri policajac u Srpskoj naprednoj stranci. Kako kad? Ne uvek. Evo da se vratimo malo nazad, bio je nekad i loš policajac, a nekad dobar. Zavisi od situacije. Da li stvarno misliš da on samo iskazuje svoj stav? Ili je to po nalogu?
Pa naravno, ja mislim da je to po nalogu i ja mislim da je, naravno, dobio uput da tako nešto izjavio. A zašto bi onda sad izjavio da je u slučaju Jovanjice, odnosno kada se Bratislav Gašić, nekadašnji direktor BIA, u to vreme čuo sa Predragom Koluvijevom, vlasnikom i optuženim za slučaj Jovanjica, da je mogao da sakrije te poruke koje je razmenjivao sa njim, a da je to nije? Šta komentarišemo sad? To u vezi to sa on rekao da je eto Bratislav Gašić mogao da sakrije, a nije te poruke. Zbog čega je on to rekao? Šta to znači? Šta nam sve to govori? Koliko sad mi duboko ulazimo u tu priču da je, kako da kažem, da je on sada tu nešto ispao dobar i Bratislav Gašić, a on eto zna da je mogao da sakrije. Šta sad to znači? Da je neko može, neko ne može? Šta nam sve to govori? Samo da napomenem ovo, ja kad sam govorio o Đukanovićevoj izjavi, ja sam mislio na ovu današnju, jutrošnju izjavu gde je on u velikom intervju pružio ruku, izvinio se glumcima u vezi sa protestima, gde je rekao, evo, izvinjavamo se, mislim da je naša partija i neki naši poslanici pogrešili što su napadali ad hominem ljude, da treba da povučemo rok, da spustimo tenziju u društvu, na to sam ludirao. Što se tiče ove izjave, kada je u pitanju Bataga... Ne, jasno mi je to, to mi je jasno. Dakle, i mislim da je to, da kažem da je dobio uput da izađe sa takvom izjavom i da pozove na snižavanje. I to je jasno. A da li dobio sada uputi da je ispadne da je Bratislav Gašić, kako da kažem, nevin u celoj priči, da je on ispao, pa da se ne plaši ničega. Iskreno da budem, ja nisam ispratio dovoljno tu izjavu i to. Stvarno ne znam šta i za svake baš izjave. Ne mislim ja da on baš svaku izjavu dobija, e sad ne znam, izjavi ovo ili ono, to je nemoguće. Jednostavno čovjek ostaje po emisijama sad dva, nema. Ali one krupne, najvažnije u nekim momentima kada ključa u društvu, naravno da ne mislim da je to plod nekog njegovog saznanja, nego jednostavno ajmo da probamo. SNS funkcioniše, po mom mišljenju, na jedan način, a to je kao njihova koalicija. Imate od liberala, komunista, četnika, partizana, ne znam nija čega, znači različiti sataraš ljudi, oni tako i s izjavama idu. Hvala Bogu, mediji su dovoljno otvoreni za njih i oni mogu svako malo da se pojave. I onda puštaju 50 različitih izjava. Dakle, s jedne strane imaš pendrek i bič, ako nisi dobar, s druge strane, evo, pružam ti ruku. I tako idu i opipavaju, naravno, kako javno mnjenje reaguje, naravno, imaju novaca dovoljno za ta istraživanja, to proveravaju, vide kako šta prolazi, idu po toj metodi. Imate u isto vreme, znači, i disciplinovanje, ne znam, nekih javnih ličnosti koje izlaze s političkim stavima, a s druge strane je pružanje ruku. I onda opipavaju i gledaju puls naroda. I za kraj, da li ćeš ići na protest? Sada se sezona emisije globalno završila, bićeš u Beogradu? Pa dobro, nije mene emisija sprečavala ni ranije da odem. Ne znam da li ću otići zato što jednostavno ne boravim često u Beogradu. Na relaciji sam Beograd-Valjevo, veći deo nedelje provodim u Valjevu, spremam ispite, to mi je onako primarni cilj. Ostalo mi je još 5 ispita, završim pravni fakultet. Pitaju me ljudi kako je moguće da tako dugo studiraš, a ja volim da se pohvalim, pa kažem, upisao sam ga pre 2-3 godine, političke nauke sam završio pre par godina, tako da to mi je sad prioritet, a što se tiče protesta, svakako ću posmatrati, analizirati, kažem, u načelu, svako nezadovoljstvo građana treba da, između ostalog, i na ulici. Bolje u okvirima sistema, bolje i u skupštini, na izborima najpre, ali ne nasilno, sve dok je ne nasilno, s nekim zdravim zahtevima, naravno da ja to podržavam, a dalje, ovi konkretno protesti, kako će se razvijati, pratit ćemo, evo, zajedno, pa ćemo analizirati možda opet ovde u studiju ili negde drugde. Dogovoreno i želim ti srećan i uspešan ispitni rok. E, hvala puno, Mirela, hvala i hvala na pozivu, naravno. Hvala tebi što si bio, poštovani gledalci, gledali ste Bez pardona, gost je bio Marko Jeremić, autor i voditelj emisije Globalno na BN televiziji. Vama hvala na pažnji i doviđenja.